Ona bila da čuje da zbog mene ima, da bila čuje da ti ja više ne budemo zajedno, da ti pomiješ sa svojom ženom. Svi bi mi to volio, vam. Pa ljudi, pa to je nerealno. Nema da će se da to ne želi. Da je bilo matematovano. Šta si jeo? Saži. Šta si stvarno? Ko to može da očekuje? Sam debilan čovjek. Ali najviše vole kad bi ja to rekla i sada, ali da raskinu me ti buske. Da, ti misliš da bi ja to rekla? Ne, ja. Ti misliš da bi Kristina htjela budu sa mnom? Izvini, ako je sve ono ovo uradilo ovdje, što? Šta moram te? Ne zanima, neću što pričam ništa od toga, ne zanima ništa više. Ja sam sebi izabrao šta želim. Ja, šta si ono je bilo? U njoj došli pričam, neću ono je. Imaš jako pogrešno mišljenje o ženi s kojom si bio prije godine. Ja sam bolje upoznana. Kod je ona nenormalna. Dobro, zanim ja sam došla.